ekipa iz Velikog Jovanovca danas učestvuje u pripremanju prasećeg pečenja. Na koji način vi pripremate? Pa mi pripremamo na ražnju i pripremamo u bure. Pečemo. Na ražnju pečemo, peče se oko 4,5 sata, 5. Prilikom pečenja, prilikom vrtenja praseta, dodajemo malo so i sipamo pivo dosta. I to nam treba oko 4,5 sata da bude baš pečeno. Pečemo na bukovo drvo i na ćumur. Je li u tome tajna dobrog prasećeg pečenja? Mi smo koja se drva koristi prilikom pečenja? Tako je, bukovo drvo, može bukovo drvo, šljiva. Prošle godine smo učestvovali kad je bilo tu na bazen, osvojili smo drugo mesto. Jesu sada nadate neko od nagrada? Pa i sad se nadamo. Kako da ne?